Ćao društvo, danas smo za vas spremili jedan PC build sastavljen od polovnih komponenti sa cenom od 290 evra. Ovaj računar je dokaz za strpljenje, možete sastaviti jedan jako korektan PC za trenutni gaming, jer mi živimo u sadašnjosti, a ne u prošlosti niti budućnosti. Pre početka recenzije, poruka sponzora. Website U2Key je ovog meseca odlučio da podrži naš rad sjajnom promocijom za nabavku legalnog softvera. U njihovom širokom asortimanu se nalazi i Windows 10 retail ključ koji možete nabaviti za svega 10 evra uz STR24 kupon. Ovde nije reč o onoj legendarnoj OEM verziji, već o punokrvnom Windowsu čija licenca ostaje nakon promene hardvera. Kako je ovo poslednja verzija Windowsa, 10 evra za ključ koji doživotno možete koristiti jako smešna cifra. Eto, odličnog načina da počastite sebe ili nekog bližnjeg. Neće svako od vas biti u mogućnosti da sastavi PC iz ovaj novac. Neko će uspjeti čak i povoljnije da prođe, a većina vas, pogotovo ona mlađa populacija koja nema dovoljno strpljenja i njuha za hardware će nadmašiti navedenu cenu. Biće težak zadatak sastaviti ovakve PC za 290 evra, ali hajde da napravimo jedan mali challenge, a možda ovo preraste i u jedan kvalitetan serijal vašeg lova na polovne računare. Imali ste prilike da vidite kakva čuda pravi Intel Core i7-2600K koji je izašao pre skoro 10 godina i bit će vam jasno u kombinaciji sa RX 570 kartom od 8 GB ovo spada u sasvim korektnu mašinu za Full HD gaming. Imao sam ludačku sreću da kupim vrhunsku polukonfiguraciju za 110 evra, ali nesreću da istu čekam nekoliko meseci zbog situacije sa koronavirusom. Računar u osnovi čini i7-2600K koji sam overclockovao na 4.5 GHz, a detaljni postupak i njegove performanse možete vidjeti na linku koji mi je upravo iskočio. Osim procesora i matrične ploče sa odslučanim nožiocem, u kompletu za 110 evra sam kupio Mugen 5 cooler koji je veoma lako obuzdavao overclockovani i7-2600K, dok je RAM spao na dva stika od po 4 GB HyperX Savage na 1600 MHz. Nakon nabavke ove polukonfiguracije, red je bio sklopiti celu mašinu. Za potrebe prvog builda koristit ćemo kinesku ediciju RX 570 karte sa 8 GB memorije koju smo nabavili za svega 80 evra. I umjesto da pišete da je nemoguće pronaći ovu kartu za 80 evra, još jedno vas izazivam da strpljenjem dođete do odličnih kartica. Ovu kartu sam kupio od pratioca Štreber Komune, dečko istestirao ispravnost kartice do krajnje granice. Za 30 evra imate da kupite sasvim korektna napajanja, dok se nova bar malo pristojnija za moj standard ne mogu kupiti ispod 50 evra. Preko ekrana imate priliku da vidite nekoliko napajanja koje sam ja uspio da izdvojim u klasi do 30 evra, a vi ćete možda naići na neke bolje modele pa je bitno da se opremite znanjem kako ne bi preskočili odlične ponude. Veoma je bitno da imate odgovarajući broj konektora za napajanje procesorskog dela, kao i dovoljno PCI konektora za vašu kartu. Kako ova karta zahtjeva samo 6 pina, to ne bi trebalo da bude preterani zadatak, ali ovo je jedan među retkim RX 570 kartica za koju znam da zahtjeva samo 6 pina. Osim odgovarajućeg konektora, jako je bitna količina struje koju napajanje može da isporuči na 12 V. Množenjem 12 V količine struje vi dobijate maksimalnu snagu za vašu grafičku kartu i procesor. I gledajte da to baš ne bude utegnuto do maksimuma, već da imate lufta. Kada imate osnovno znanje o napajanjima, spremni ste na lov za vašu konfiguraciju. Isto tako i jako kvalitetna kućišta možete naći za nekih 20 do 30 evra, samo pazite da sve komponente mogu stati u vaše kućište. Mi smo za naše potrebe koristili RAID Max Vortex V5 sa jako pristojnim airflow mogućnostima. Ostalo je da izaberemo storage i neka moja topla preporuka jeste da kupite SSD od 250 GB i hard disk od 500 GB. Preporuku uvijek imate za Crucial MX500 u SATA varijanti sa cenom od 35 evra, dok će vam za hard disk od 500 GB biti potrebno još dodatnih 15 evra. Spisak svih komponenti i linkova stavit ću u opis, ali ako se upustite u lovu avanturu, pokušajte da nađete polukonfiguraciju sa 2600K procesorom. Umjesto da kupujete deo po deo, izneće vas mnogo jeftinije. Nakon što smo sve kupili i sastavili, red je da vidimo kako se ova konfiguracija ponaša u igrama i zapamtite nešto. Ovo je računar za 290 evra koji nema mogućnost upgrade-a procesorskog dela, ili bar on nije vredan. Možda bi GTX 1070 bila savršena kombinacija za gaming sa 2600K procesorom, ali to neka ostane pod velikim znakom pitanja. Za potrebe testiranja nezaobilazna je Lara Croft i Shadow of the Tomb Raider.
Igru sam podesio na high kao što vidite preko ekrana i na takvim podešavanjima igra u prosjeku nudila 58 FPS-a bez ikakvih naglih dropova. CSGO, iako se igra na low, ja volim da istestiram na high i da vam prikažem ispod koje brojke nikada nećete ići u Full HD rezoluciji. Na maksimalnim, tačnije very high podešavanjima u 1080p rezoluciji CSGO je radio negde između 180 i 190 frame-a, što je sasvim korektno i zadovoljava uslove za monitor od 144 Hz. Ako se pak upustite u smanjenje podešavanja, zadovoljit ćete uslovi za monitor s osvežavanjem od 240 Hz. PUBG na very low podešavanjima u 1080p rezoluciji u training modu nam nudi nešto preko 90 sličica u sekundi, što je jako korektan igri rezultat. Deus Ex spada u grafički jako zahtevne igre, što će vizualni efekt lako potvrditi. Na high podešavanjima sa temporary anti-aliasingom igra u prosjeku nudila 58 sličica u sekundi, što je za mene dosta dobro. Ne tako čest naslov u našim testovima, ali uvek jako primamljiv i tražen. Hitman 2 podešavanja koje vidite preko ekrana mogu da karakterišem između medium i low, i u takvim uslovima igra izgledala prelepo i fluidno sa 57 frame-ova u prosjeku. Red Dead Redemption 2 je igra čija mi podešavanja uvek stvaraju velike muke, pa sam i ovoga puta pokušao da nađem neko optimalno rešenje. Kao prvi test sam podešavanja namestio tačno na sredinu i u toj situaciji igra je jedva bila igriva sa prosjekom između 30 i 35 FPS-a. Podešavanja sam malo bavio tako da u prvi plan stavim performanse, ali i dalje sa jako dobrim vizualnim efektima. Na takvim podešavanjima u najzahtevnijim scenama računar je u RDR2 igri renderovao oko 50 sličica po sekundi u prosjeku i ovo je zaista prihvatljiv rezultat za gaming. Za GTA 5 sam bio siguran da neće praviti nikakvih problema, što se može vidjeti po prosječnom frame-u koji iznosi 90 FPS-a za very high podešavanja. Far Cry New Dawn na high podešavanjima sa upaljenim HD teksturama je imao malih problema kad reč o frame rate-u. Sa ovim računarom smo u proseku uspjeli da ostvarimo 52 sličice, što je za mene dosta dobro, ali ako baš želite veći frame ili spustite podešavanja ili ugasite HD teksture. I za kraj sam namjerno ostavio Resident Evil 3 remake, gdje ću vam pokazati jednu jako zanimljivu stvar. U prvoj situaciji sam igru podesio tako da se prilagode grafičkom čipu RX 570 karte u Full HD rezoluciji i ta podešavanja vidite preko ekrana. U takvoj situaciji Resident Evil 3 je radio na jako dobrih 57 sličica u prosjeku. Rekoh sebi, hajde da vidimo šta će se desiti ako iskoristimo kompletan grafički RAM, kad ono gle čuda. Igra je radila na identičnom broju frame-ova, dok su vizualni detalji bili daleko bolji i ovo je jako bitna stvar za gaming u budućnosti. Samo većim korišćenjem VRAM-a smo igru napravili da izgleda fantastično u Full HD rezoluciji, a da to nije uticalo na frame rate. U suštini ste vidjeli šta možete sastaviti za manje od 300 evra i kakve performanse nudi taj računar. Ja sam najiskrenije jako zadovoljan frame-ovima, ali i vizualnim efektima u svim igrama koje sam testirao. I potrudit ću se u narednom periodu da za sebe sastavim računar na koji ću biti jako ponosan. Lako je za velike novce sastaviti mašinu za gaming, ali nema boljeg osjećaja kada kupite Best Buy varijantu. Pišite mi u komentarima kako ste zadovoljni ovom mašinom i šta biste vi promenili. Nadam se da vam je ovaj build izmamio osmijeh na licu i da ste uživali u performansama računara koji smo sastavili za manje od 300 evra. To je to, drugari, od nas za danas. Ja vam želim prijatan ostatak dana, budite mi dobri i čuvajte se. Ćao!